Imao Klimin, zar si me Tito poljubio? Da, Maro, želiš biti moja cura? Da. A samo da znaš da danas nema, neće biti škole jer je odgođena zbog nekih natjecaja. U redu, super. Dajme da smo odmorimo u školi i ovaj cvijet je predivan. Remo Klim, stvarno ti hvala. Nema na čemu. Ja sada idem, imam trening. Za manje od sat vremena. U redu. Oh, jel, kako je lijep cvijet. Ja idem ku. Ovaj cvijet je jako lijep. Mama! Što ti radiš ovdje? Slušaj, žela sam pokupiti sjemenke i staviti ih u kovčeg. Zašto? Slušaj, Maro, nije sigurna smrt tvog oca. Okej. Pa kažu da je on u bolnici u Americi, pa da moramo otići da ga obiđemo. Dobro, ali mislim, dobro, vratit ćemo se. Bojim se da se nećemo vratiti. Šta? Tvoj tata je već našao tamo. Ne, to ne može biti moguće. Ne, ne mogu se ići iz grada. Slušaj, Maro, teško je za objasniti, ali nikako nema šanse da ideš. Mama, da molim te, reci da to nije stvarno. Imam ti još nešto reći. Ne možeš mi ništa govoriti, ja ne idem. Ti ako hoćeš, idi. Ali Maro, vidi ga, još imam jednu predivnu vijest da ti kažem, još i ti ne želi saslušati. Maro, idi za mene, makni se. I ti idi ako hoćeš, ja ostajem ovdje, ja ovdje imam život. Ne ti! Bože, zar joj nije briga za mene? Ko da mi nije majka? Bože, kako je tu majka? Samo već sam jedine koje se mogu osnuti. Više me nije briga da idem na krevet u kojeg je ona kupila. Maro, samo da ti kažem, ne trebaš mi ništa govoriti. Ti si najgora. Ali Maro, ovo je nešto zavisi od tebe. Neću! Idi! Idi od mene! Ah, Maro, au, moj kopito. Ah. Ma briga me šta se desilo, ti mi tek tako priznaješ. Oh, pomoć, molim te. Ne. Hej, Maro, vratio sam se s fudbala. Hej, Remo Klim, možeš mi. Šta vam se tu desilo? Ništa. Moja mama je se poskliznula. Da, poskliznula. Dobro. Tu. Mislim da mogu sama. Odletit ću. Hvala na što si svratio. Nema čemu. Čast mi je te gledati. O, hvala. Dobro, Remo Klim, mislim da je vrijeme da... Znaš... Remo Klim, čekamo te. Joj, zove me prijatelj. Bili smo šetali, idemo na sladolede. Uči si samo, ne. Već imam što zaraditi. Dobro, čao. No, idemo u kuću. Stigao sam. Ovako je... Ej, čao, Pufi! Pufi, nema vremena za nje. Pufi, šta ti se desu, diti mače?
ovo, ma sigurno je tu. Hoćeš li proći? Abu. Idi onda. Joj, trebamo nešto baciti. Što bi mogla baciti? Majde bacit ću moj cvijet. Pofi, idi. Super. Ludskasti pas. Ali meni se uopće ne ide što mi je ona glupa. Ova podlica je stvarno mekana. Imam od kako... Imam od dvije godine. Imam, ona je nekako jako udobna. Maro, pusti me. Ali moram ti nešto reći. Ma pusti me, mene ne zanima što god imaš reći. Idi, reci nekome drugome. Ali Maro, ovo ima i bez jake, veoma jake. Nema ništa veze što ti glup. Maro, kako mi se to može reći? E pa kako ti mene možeš onda me voditi krata? Maro, nije do mene. To je do tvog oca. Ti me lažeš. Znači, mi jako bolim. Sad kazite mi umrot. Nije bilo sigurno. Mene tako doktor javili. Ispostavilo se da je doktor koji je to rekao ide u zatvor zbog laži. Jer laže drugima. Jer je već jednu ženu ubio. Jer je to poručan lijek. Ma mene briga. Zašto ti onda ne odeš na odiš kod te žene na groblje? Maro, to nije uopće tvoja stvar. Slušaj, ja sam na... Meni jedan čovjek me pozvao na spoj. Klinč. Šta? I slijedite to rekao da... Klinč? Da. Zašto? I se tako prezvao Rariti. Nećeš valjda oženiti Raritinog oca. Da mi budemo spol sestri. Naravno da neću, rekao je da ima, valjda ima muško dijete. Valjda ima dvoje djeci. Je sada... Klizaj, nisam ga trebao brisati voku. Je sada trebao da krećem, ja idem kod frizera da se sredim. Ti možeš uzeti nešto iz frižidera ako budeš gladna. Ne, imamo dužine. Dobra, zašto nisi u školi? Jer u školi imamo neke izazove. Imaju neke utrke, pa tako da mi je Rimbo koji mi javio za nešto. Dobro. Ja sada idem. Kroz frizera. I samo ti su ostavili one kune. Ne znam. Vjerovatno su... Onda u onoj vazi gdje držim kune. Dobro, ja sada idem. Ćao. Dosta nam je. Ne znam što uopće da radim. A nemam ništa ni od zadače. Ne, idem se u moju sobu. Maro! Šta je sad? Jesi li još jutra mene? Ne. Puno. Samo sam ti željela da kažem da ne ideš u svoju sobu jer sam obrisala podove. Jako je. Klizavo. Okej. Dobre, sad da krećem. Ćao! Mama, čekaj da te ja poljubim. Ćao. Sve sam čula, a sad imam ideju što bi mogu da sam ti mi mobitel. Poslije ću Mari poruku da dođe iz mjese kuće. Tintin! Poruka. Imam moj broj, kaže da me Rainbow blizu da me čeka ispred kuće. Pa idem do kuće. Tako, prosim, sad idem. Ej, čao. Au! Moj gležan, boli. Ja si dobra, Mara. Rainbow, klini, uganula sam gležan. Da li sad treba pomoć? Ne. Pusti me, boli. Mara se neće moći početi u školu. Tako ću ja postati glavna djevojka. Izgleda da je bila neka tekućina. Ko je prasu? Ne znam, dobila sam poruku da me ti čekaš iz kuće.
Ja tebi nikako nisam poslala Maru poruku. Dobro, samo što ne mogu da stojim baš na nogu. Da li si? Dobro. Možemo, hajdemo. Treba da zovem tvoju mamu ili doktora? Ne, idemo kod doktora. Okej. Okay.